Između Zlatibora i Zlatara na nadmorskoj visini od 950 metara smešteno je selo Kućani, pravo planinsko seoce sa idealnim uslovima za bavljenje stočarstva. Nažalost, retki su danas oni koji time mogu da se pohvale. Što jer su mnogi napustili svoja ognjišta, a oni koji su ostali nemaju, kažu, motiva da to više rade. Međutim, da može i drugačije, uverila nas je porodica Popović koja odoleva tom negativnom trendu. 2000. smo krenuli sa tri krave i posle smo vremenom stigli do nekih desetak i 2005. smo počeli da gradimo ovaj objekat i sada imamo 33 krave i 17 priplodnih junica i 10 teladi. Kada je otac rešio da unapredi proizvodnju, u toj nameri sledili su ga sinovi. Zajednički rad brzo je urodio plodom, a sa sigurnim plasmanom sve je postalo još lakše i smislenije. Trenutno muzejemo 24 grla. Svaki drugi dan kod nas dolazi mleka, znači svaki dnevno ima oko 380 litara. Mleko ide u mlekaru Zemljanička zadruga Zelenika plus Atmačić i s njima već sarađujemo 5 godina i vrlo imamo korektnu saradnju. Cena nam je solidna u odnosu na stanje kako je u stočarstvu. Pa sad ćemo zadalje vidjeti da proširimo na 40-50 grla, vidit ćemo. S obzirom da se gazdinstvo Popovića nalazi na oko 6 km od glavne magistrale, uski i krivudavi planinski puteci izazovni su često. Pre svega tokom zimskih meseci za kamion za sakupljanje mleka, pa se onda i naši domaćini dovijaju na sve načine kako bi otkupljivač stigao na željenu adresu. Obično mi održavamo taj put, čistimo i čujemo se s mlekarom, ako on ne može negde da izađe, mi idemo po njega da ga izvučemo i snalazimo se. A kada je u pitanju ishrana grla, u jednom su meštani planinskih krajeva nesumnjivo u prednosti. Paša tokom većeg dela godine omogućava uštedu, ali se deo tog novca ipak izvuče iz kućnog budžeta Popovića. Što se tiče kabaste hrane, sena ima dovoljno. Tu ima, uzimamo livade pod zakup, pašu kravama isto pod zakup, to ovde nije ni toliko skupo, to bukvalno narod daje samo da se održava imanje koje se odselili u gradove. Travnu silažu isto mi je snadbevamo, ovde imamo kod nas edo kukuruznu silažu, sejemo u čačku i to nas košta po kilogramu 5 dinara ovde kući. Toga kad ima, sve je dobro, ali samo da dajemo seno kravama, to je već, nema ni mleka, nema ni zarade. Na svu sreću meštani Kućana, njih danas oko 150, jedni drugima izlaze u susret, pozajmljuju mehanizaciju i zajedno rade. Pa je u vreme opšte otuđenosti pravo osveženje čuti da takve prakse i dalje negde ima. Ali ni to nije jedino što ohrabruje. Odluka mladih Popovića koji su po nova saznanja išli i u zapadnu Evropu da ostanu na svojoj zemlji i ono što su naučili primene baš tu daje novu nadu. Pa meni je za sad ovde lepo. Tu sam se vratio posle srednje škole, bio sam pisao fakultet, posle sam se vratio tu na selu i ostao sam, pa ja sam zadovoljan. Bolje biti domaćin kod svoje kuće nego sluga kod drugoga. Sa takvom voljom ne čudi što su odskočili više nego drugi, a sa mladim i mlečnim grlima u dobrom objektu, braća Mladen i Miloš mogu da idu samo napred i budu primer dobre proizvodne prakse o kojoj danas mnogi samo maštaju.